Gol. A, dobro. Gol, Dobro, jer nekako je najlogičnije i moram da kažem da je to sa ovim mojim poslovnim partnerom došlo iz nekog brainstorma, iako tada u tom trenutku nismo sarađivali, ali smo se ovako pronašli na frekvencijama i slično razmišljamo. On je rekao, ja sam ga nazvao I'm a champion ili tako nešto, on je rekao ne, too complicated, go. Jer je nama cilj, gol, da odgovorimo na pitanja, a zapravo cilj u fudbalu je da damo gol. I zapravo ti na kraju u tim penalima zapravo i daješ golove ovim. Tako da, vidiš koliko je jednostavno u stvari mnogo fantastično, govoriš. Fantastično, upravo to. To su o sjajni u tome. E sad kad si spomenuo malo pre kvizove, zaista u Srbiji, ja ne znam koji kviz, evo šta je, koji je tebi kviz nešto privukao pažnju sad trenutno u Pa meni je jako bio, meni su svi kvizovi zanimljivi. Ja ono, sad, možda zato što sam eto ponikao, moj prvenac jeste bio kviz na televiziji. Pa ja sad sve te filmove gledam, emisije kvizove gledam zapravo kao da od njega može da se izvuče nešto. Jer imamo koncept, recimo, slagalice, dobro, koji je potpuno jednostavan, ničem ne bi, kako bih rekao, ne može kažeš, ovo je do sada neviđeno ludilo i tako dalje, ali zapravo ima nešto u sebi, a to što ima u sebi je igrivost. I jako je bitno u svakom kvizu da gledaoci kod kuće paralelno sa takmičarima igraju taj tako kviz. Tako je, dobro. I to je bila jedna od stvari o milioneru koja je bila jako, da kažem, bitna i jako zanimljiva i zato su ljudi pratili kviz milijans. Da, tako. E sad, malo već koliko si već na relaciji Beograd-Dubaji, vidio si neke možda sličnosti ili razlike u radu, pristupu uopšte poslu? E, to me zanima. Da li sad, vučem te za jezik? Ne, reci, jel ovo ima veze zato što sam zakasnio 55 minuta na snimanje emisije? Ako ima ti reci... Nema, nego me zanima se ono, ne znam kako, nikad nisam bio tamo, ne znam, stvarno ne. Evo ovako. To me zanima, ako ima ošte neke sličnosti. Prvo moram da kažem, jedna prva stvar koju sam ja primetio, najviše, jer u početku sam najviše komunicirao sa našim ljudima, bez obzira da li su u medijskom svetu, marketingu ili slično, ali jedno odsustvo egzistencijalnog grča na licu, ako me razumeš. Znači, ovde u Srbiji su svi, nažalost, takva situacija, jako su, malo je tržište, malo je para na tržištu i ljudi su svi u nekom egzistencijalnom grču i sad ti kad dođeš sa nekom novom idejom, Dejane, nemoj, molim te, samo da ne talasam ovde, a tamo su svi otvoreni jer nemaju taj egzistencijalni grč i kao, šta mogu ti pomoći, pa znam ovoga, evo ja ću ovde, znači, potpuno onako, neka, da kažem, ono, opuštena atmosfera. E sad, ta opuštenost zna malo i da zaboli, pogotovo u nekim fazama dogovora, pregovora, razgovora, pa i naplate, ima para, ali da. Jednostavno oni da li zaborave da plate, da li ne plate. I tako ima i tamo malo kašnjenja, ne baš kao u Srbiji, dobro, ali recimo kašnjenje od mjesec do dva dana u plaćanju je regularno na tim tržištima. Dobro. Sa druge strane, zaista poimanje vremena je kod njih, recimo, ma inšalah, to znači kao bit će, daće Bog, znači polako, ček. Znači, kao, ako bude sve kako treba, bit će. E, to, inšalah, to je prva reč koja se nauči tamo, zato što oni sve tako funkcionišu. Da. Lako ćemo, polako ćemo. I onda kao, polako, e onda kad nešto treba, meni se prethodna firma s kojom sam sarađivao nešto u novembru i decembru mesecu, oni 15-17 dana ih nije bilo uopšte, oni su, dogovorili smo saradnju, i onih nije bilo 17 dana. I ja kažem, dobro, ništa, verovatno ništa od saradnje. 17. dan zove me direktorka te firme, kaže, Ivane, sve u redu, onaj dogovor što si imao, vas nema, rekao, pa kako nema, sad čekaj sekundu, zove me posle 5 minuta, bukvalno, sve u redu, evo ovo, znači, kad im nešto zatreba, onda mora sve za juče. Sve može, tako da su malo opuštenije atmosfere. Ja uvijek citiram producenta kviza Želite li postanete milioner, Roda Taylora, koji je jedan od najzaslužnijih za uspeh svetskih milionera, koji je rekao, kaže, kada je došao u Srbiju, kaže, kada je shvatio da je srpskih pola sata zapravo sat i po, sve mu je bilo lakše. Ili možda do dva i po, tri. A tamo je 3 do 4. A jel da? Da. Tako da nismo najgori na svetu i ta zaraza očigledno je prešla i na mene. Zaraza je prešla, ali da te upozorim da u Americi nije tako. Ako želim da... ako ikad želiš da odeš tamo, ja ti želim da... Mislim, moraš... Sve ide pod konac, oni su potpuno neverovatni. Malo i preteruju oni. Znaš, u Americi malo preteruju da mora sve na vreme, mora sve da bude... Ali jeste tako.
Jeste tako. Dobro. To će... dobro. Ja se nadam da ću... Čekaj, ja samo sam... te malo upozorio. Ja malo, pišem malo. Ove savete, ja pišem, ne, dobro. Samo malo sam te upozorio, ali more, zaista su takve. Jer, na primjer, dobiješ plan snimanja, sećam se, sa poslednje se nešto radio, dobiješ plan snimanja i sve u od sata do sata je isplanirano šta radiš, kad je ručak, kad je šta, košta. Kad je... Jer da, to košta. Nevjerovatno, evo, ovaj moj poslovni partner iz, iz Emirata, on je 5 godina radio u Americi, baš u New Yorku je bio, da. I radio je za neke kablovske televizije. Mi ne možemo da pojmemo te budžete, koliko je to para. Kod nas se radi o desetinama, recimo emisije koštaju desetine, recimo na nacionalnim televizijama, financijama. 10, 15, 20 hiljada eura mi funkcionišemo s tim ciframa. Da. U Emiratima to ide, ne znam, od 50 do 100 hiljada eura i tako dalje. Dobro. U Americi oni su radili pilot za jednu kablovsku televiziju. Hteo sam da zapamtim, ali pitaću pa ću ti reći ko je. Dobro. Znači, čak nije ni najgledanije, nije TBS ili tako nešto, nego ne, neka ovako kablovska neka televizija koja je on. Budžet za pilot emisiju je bio 800 hiljada dolara. Strano. Za pilot emisiju, što znači? Evo 800 hiljada dolara, pa ćemo da vidimo da će da radi emisiju, neće da radi, vi snimite taj pilot, a mi ćemo da, kako se da, proverimo da radi. Tako da, potpuno su drugi odnosi, druge priče. I ono što mi se sviđa u Americi, a toga donekle ima u Emiratima, a nema kod nas, jeste pravljanje zvezda. Kod nas ljudi kao da se trude, vlasnici televizija, direktori televizija, menadžeri, producenti i tako dalje, da ubiju zvezdu, ne bili jeftino prošli. Znači, ajde, ni od koga ne pravimo zvezdu, nemoj on da mi poleti, ali ljudi ne razumeju. Ja moram da kažem da sam imao sreću u BK sistemu, mene je BK zaista lansirao na najbolji mogući način i dan danas sam zahvalan i porodici Karić i BK televiziji što su mi dali priliku da se pojavim i tako dalje. To je bilo zaista fantastično, to su bile PR službe, konferencije za štampu, idemo sve, i to oko kviza, ali i oko lika. Tako je. Jako se brinulo o tome kako će ja biti predstavljen i tako dalje. To je nešto što mislim da ovde, nažalost, nema, a u Americi se zapravo sve vrti oko kulta ličnosti. Tako je. I to privlači... Upravo to, vlasnici televizije ne shvataju da će ta njegova zvezda da privuče još više i taj vlasnik televizije će imati više para. Ako napravi od nekoga zvezdu, naravno, sve ima svoje granice i svi dobro jako znaju u biznis svetu, u poslovnom svetu, gde smeju i šta smeju i koliko da kažu. Tako da, meni je to jako krivo, eto, kad pravimo neku paralelu, Amerika, Emirati i Srbija. Da. E sad, želite li da postanete milioneri? Zaista je BK televizija tada i kada si krenuo, znači 2002. godine u pitanju bila, kada si krenuo da radiš na ovoj televiziji i čini mi se onako za kratko vreme, ja se sećam, to je neki odlazak pred moj odlazak iz zemlje i to je za kratko vreme imalo ogromnu gledanost i za kratko vreme si ti imao ogromnu popularnost. Jeste, bukvalno preko noći. To me uvek zanimalo, kako si ti, kad si uopšte krenuo da realizuješ ceo projekat, da li si uopšte imao negde na umu, da li si sanjao da će to doživjeti takav uspeh? Ne, nisam mogao ni da sanjam. Ja sam znao da je, kada sam dobio ponudu da vodim Kviz milioner, da je to licencirana emisija, da je to svetski poznata, ali da, i bilo je drugih svetski poznatih, odnosno to je prva licencirana emisija koja je bila kod nas, ali bilo je drugih velikih emisija, ali nisam mogao ni da sanjam da taj uspjeh. Znači, to su neke, da kažem, cifre koje su sada prosto nemoguće u ovom trenutnom stanju televizije. Gledanost je bila, recimo, taj rating 25, odnosno to je share nekih 50, to znači da svaki drugi televizor gleda milionera. To je stvarno bilo gigantski i veliko. Znači, pola Srbije te je gledalo tada? Pa, od upaljenih televizora, da. Četvrtina Srbije me gledala, odnosno polovina upaljenih televizora, tako to ispred na Srbije. Tako da, u tom smislu, mislim da je to bio zaista, zaista veliki, veliki projekat u kojem je mnogo, mnogo ulagano para. Ljudi često ne shvataju da je to zaista veliko, veliko ulaganje. Ja sam u početku bio voditelj, kasnije kada sam postao producent, postao sam svestan koliko zaista ta produkcija košta, ali zaista se na kraju isplati. To je još jedna poruka možda našim televizijama, da mediji su mnogo moćna stvar. Ali mediji, ono, koliko para, toliko muzike i tu nema filozofije, znači... Može s vremena na vreme neki biser, nešto da iznjedri. Recimo sada online, da kažem, video ili ta komunikacija trpi i najjeftinije moguće videove produkcije. Ali
tradicionalna televizija mora da oseti snagu, jačinu tih para koje je uloženo. Znači, svaki dinar se vidi tako, na ekranu, ono, stavi svaki dinar na ekran, to je jedna od onih kriletica te TV industrije. Nažalost, kod nas to nije tako, nego daj nek bude bilo kako, pa ćemo mi da se snađemo. Mm-hmm. Sad, Milioner je bio BK, onda je prešao na, na B92, tako, onda je prešao na Fox, današnju prvu. I šta se onda dogodilo sa, sa Milionerom? Ti si u jednom trenutku... Pa, ja mislim, evo, moje lično mišljenje sad ovako sa neke distance kad gledam, ja mislim da je prva insistirala na tome da uzme Milioner, da ga niko drugi ne bi uzeo, onda ga sama saranila. A, jel da, dobro. Prvo počela da menja termine, počela i onda kaže pa nema gledanost. Pa naravno da nema gledanosti, posle 9 godina emitovanja, naravno da je opalo malo, ali ja sam uveren, uz male modifikacije što su engleski producenti predlagali i dan danas se emituje Milioner u Engleskoj. Pa kako je mogao u Engleskoj, ne može kod nas. Znači, uz te neke savete i to, on je mogao da dan danas da živi, pa recimo ima neke poločasovne dnevne varijante Milionera, pa onda su sad recimo izbacili igru Brzi prsti, pa samo ulaze takmiče i tako dalje. Znači, malo su, to se sve modifikovalo. Znači, u Americi beleži veliku gledanost i dan danas Milionera. A upravo to, upravo to. Ali je poenta što kod nas to nije baš tako, nego ajde da mi uzmemo pa da niko ne uzme i onda kao ajde skinemo sa SMT i bukvalno tako da, je bilo. Znači, neću da grešim dušu i rekao sam, jesu pali rejtinzi, ali ne toliko da ne može da bude izdržio. Mm-hmm, tako da više neka lična želja da nema te emisije nego... Da li ti ne nedostaje BK televizije? Kako da ne? Jel da? Ja mislim da sad svakog čoveka koji ikada kročio na BK televiziju, da pitaš da li ti nedostaje BK televizija, iako smo tada znali da kukamo, nema ovoga, nema onoga, jao kako je ovo, jao kako je ono. Jeste, pa jeste, znači, pravo si. Bogoljub Karić, odnosno Karić, porodica je tada bila u vlasništvu Moptela i imala je dovoljno para da može da... Televizija je jako skup medij. Da. I televizija je teško isplativ medij. I mora neki drugi viši cilj da stoji. Nažalost, kod nas često stoji politika ili neke da. Druge interesne grupe. Ali ovdje, ja mislim da je BK televizija služila kao jedna dobra imidž televizija za celu korporaciju braće Karić. Tako da je u tome uspjela i stvarno je bila fantastična. I bila je definitivno jedna od najgledanijih i najprofesionalnijih televizija. To nema šta. Upravo, najkvalitetnija slika. Da. Meni je bila ponos, ja sam na BK televiziju 2000-te došao kao tonac, odnosno kao audio producent za postprodukciju i meni je bilo,